preuzeli smo. Dobar dan. Ne dajte da vam ovo kišno, naravno, vreme pokvari dan. Kako drugače, evo sad smo završili uz Lexington prethodnu emisiju. Mislim da je i ona dala dobar ritam za nastavak. Mi danas ćemo se truditi i da sačuvamo dobro raspoloženje i da pričamo o vrlo aktuelnim temama. Ja sam Ivonja Falivelović i evo o čemu pričamo mi danas. Da li će zbog rata u Ukrajini nastaviti da rastu cene polovnih automobila i rokovi isporuke novih četvorotočkaša? Procenjuje se da će kola koja su Ukrajinci uvozili iz Evrope, Volkswagen, Passat, Golf, Škoda, Octavia i to mlađe od 10 godina, završiti kod nas. Sa Gocom Tržan pričamo o odnosima partnera koji nemaju potomstvo, imali straha od napuštanja ili je veza sadržajnija i bogatija. Italijanska zvezda klasične muzike, pijanista Cristiano Pogaro, krajem aprila u Beogradu i u operi i u Teatru Madlenijanum. U gostima nam je direktor opere Andreja Rackov. Tek što je počela oporavak od pandemije izazvane koronavirusom, automobilska industrija je pogođena i novim svetskim dešavanjima, ratom u Ukrajini. Procenjuje se da će na nove automobile se i dalje čekati od 6 meseci do godinu dana i to bez garancije da će rok biti ispoštovan, a da će cene polovnih kola i dalje rasti. Da li ćemo moći nešto da kupimo i šta? O tome danas pričamo. Kako na ukrajinskom ratištu nema kočenja ni sa jedne strane, puno ubrzanje dobile su i cene na svetskom tržištu automobila. Da li će zbog globalnih trendova i u Srbiji biti mnogo teže otvoriti vrata kupovini novih, ali i polovnih automobila? Struka kaže da najverovatnije hoće. Tamo što se tržište malo oporavilo od pandemije korone, svet je ušao u novu krizu. Invazija Rusije na Ukrajinu poremetila je lanac snabdevanja. Obe zemlje su izuzetno važne po pitanju nabavke sirovina za proizvodnju automobila. Procene su da će veliki broj neuvezenih polovnih automobila iz Poljske i Nemačke, koji su bili namenjeni ukrajinskim autoplacevima, završiti na domaćim. Najpopularniji modeli koje su Ukrajinci uvozili iz Evrope bili su Volkswagen Passat i Golf, Škoda Octavia i to nikako stariji od 10 godina. I upravo su ti skuplji polovnjaci oni koji će biti dostupni domaćim kupcima. Pa hoćemo li onda, barem na neko vreme, morati da parkiramo želju za novim kolima. Istraživanje koje su sproveli sa sajta Polovni automobili pokazuje da svi očekuju skok cena automobila. Većina prodavaca, oko 74%, je reklo da očekuje dalji rast cena, a isto misli i trećina anketiranih kupaca. Što se dešava u automobilskoj industriji? Kakve su projekcije? Kada će se situacija stabilizovati, pa samim tim i cene i rokovi isporuke? Da damo odgovore na ta pitanja, pomoći će mi i naši današnji gosti. Nama je veliko zadovoljstvo Aleksandra Graovac, generalni sekretar Srpske asocijacije uvoznika vozila i Žarko Malinović, sekretar Udruženja za trgovinu Privredne komore Srbije i Darko Gigić, glavni odgovorni urednik revije Sat Plus. Vas, dragi gledalci, pozivamo, naravno, da glasate, uključite se i kažete šta mislite. Da li će cene polovnih automobila i dalje rasti? To je tema, jedna od gorućih, moram priznati, kada je domaće tržište u pitanju. Dobar dan, dobrodošli i hvala vam što ste odlučili da ovo popodne budete uz gledalce K1 i emisije Mi danas. Kakva je sada situacija na tržištu automobila u Srbiji? Prvo da pričamo o polovnim automobilima. Nekako ljudi su u najvećoj meri zainteresovani za njih, jer čak 85% zapravo kupuje polovne automobile. Hoće dama prvo ili ja? Kako god želite. Ja ću o novim automobilima. Ajde da te ne bacamo u vatru. Ali ćete o novim automobilima. Za dame nove automobile kasnije. Možemo i o novim i o polovnim. Novi i polovni automobili su dva sveta i samim tim i ta tržišta su toliko različita da maltene kao da govorimo o dve različite zemlje. Zato krećemo polovnim, zato što u tom procentima. Kod nas je tendencija takva, već godinama, da je 85% uveženih polovnih automobila starije od 10 godina. A od toga preko polovine je starije čak i od 15 godina. Sa druge strane, kada se uzmu navike kupaca polovnih automobila u Ukrajini, onoliko koliko smo se mi bavili i mogli da se bavimo time, tamo su dugo polovnjaci bili relativno skupi zato što su postojale velike dažbine. Međutim, neposredno pred koronu, a posebno kada je korona
počela, oslobođeni su bili svih dažbina, slobodan uvoz i uvozilo se isto sve i svašta. A koliko je realno, da, koliko je realno da će ti automobili, to je pitanje koje se sada otvara, pojaviti se na našem tržištu? To nije direkt, ja procenjujem, ali eto, mi smo sada tek na početku nečega što prognoziramo da će trajati jako dugo. Nažalost. Nažalost, tako je. S tim da su, i samim tim su prognoze, možda i pre treba da dođe ovde Lazanski, nažalost on nije među nama, da proceni koliko može rad da traje. Ali ono što znamo je sljedeće. Ta lavina polovnjaka koja uvek dolazi iz zapadne Evrope, time što je zatvoren put za Ukrajinu, nema direktne veze zašto bi došlo kod nas. Kod nas dolazi ono, ne zato što se nešto preliva, kriza se preliva, ali kod nas roba dolazi onoliko koliko je naše tržište spremno da je usisa. Samim tim je važno da li naš čovek je sada u slobodi da kupuje automobil. Imao ili nemao para? Pitanje je da li je slobodan da kupi. I ono što možemo da bi nešto prognozirali, moramo da se okrenemo unazad i da vidimo da li se nekad nešto slično dogodilo. I? Ukrajina je imala 2014. godine ogroman pad bruto društvenog proizvoda kada je krenula prvi problemi, kada je rat tamo i počeo i kada je Rusija anektirala Krim. Njihov bruto društveni proizvod je pao za pola. Tržište je svega stalo. Mi, automobilski novinari, redovno putujemo na prezentacije. Družimo se sa inženjerima iz cele Evrope, družimo se sa kolegama. Kolege Ukrajinci su bili očajni. Ništa nisu mogli da izdaju, niko nema automobile za testove, niko nema za reklamiranje. Te 2014. i 2015. kod nas ništa nije skočio mnogo broj polovnih automobila koji se uvozi. Jer tamo u Ukrajini se traže velika vozila, 4x4 zbog oštrije zime i veoma loših puteva. Kako vi vidite ovu situaciju? Da li postoji mogućnost da se veći broj ukrajinskih automobila pojave na našem tržištu? I na koji način? Ukrajinskih nesigurno. Ali činjenica je prvo da i mi, Ukrajina i sva ta tržišta na koje dolaze polovni automobili te starosti, jesmo na neki način otpad na koje oni odlaze. I mi ovde ne govorimo o nečem što je opšte važno za našu ekonomiju. Iz nekoliko razloga. Mi godišnje, kao što ste sami rekli, 85% uvezemo polovne automobile, nažalost. Nažalost. Ono što mislim da je mnogo važnije o čemu mi treba da razgovaramo u srpskoj javnosti, to je kako da mi razvijamo unutrašnje tržište polovnih automobila. Iz dva razloga. Jedan je kvalitet i bezbednost. Kada je vozilo uvezeno novo u Republiku Srbiju, nad njim su obavljene mnogo veće kontrole nego kada ono uđe kao polovno. Opet, nažalost. Kada to vozilo se vozi ovde, ima neki period garancije, obično su garancije sada već na 5 godina ili na određenu kilometražu, vi onda znate da posle 5 godina kada je neko vratio to vozilo, jer ga je uzeo novo, možda kroz sistem staro za novo, ili kao što je gospodin rekao, to su dva različita tržišta. Ja sam nikad nisam kupio novo vozilo, kupujem polno vozilo, ali ga kupujem vozilo koje je neko vratio. Kupujem ga od proverenog domaćeg trgovca. I to je suštinska razlika. Mi smo u poslednjih 10 godina imali toliko novih vozila uvezenih. Znači, ne govorimo o 10.000, 20, govorimo o 250, 300.000 vozila. Ta vozila su i dalje u Srbiji. Mi treba da razvijamo tržište tih vozila, a ne ono što mi imamo konstantno. Čast onim trgovcima, polovnim vozilima koji svoj posao rade pošteno, koji uvezu ta vozila, na njih plate carinu, PDV i tako dalje. Međutim, mi imamo činjenicu da u nedostatku kvalitetnih propisa vi možete bezbrojano puta da odete kao fizičko lice i uvezete koliko god hoćete automobila. Mi onda imamo činjenicu da je taj automobil koji vi odete sada, na primjer, da ne bi govorio pojedinačne brendove da im ne bi radili reklamu. Vi imate proizvođače koji recimo vam više ne daju dokaz o evropskom poreklu vozila za svoje brendove ukoliko se radi o polovnom vozilu. Čak i ukoliko ga kao polovno kupite u njihovom salonu. Ne mogu da stanu iza toga ili? Oni su zauzeli takav stav. Mi imamo bilateralni problem što u Mađarskoj, Sloveniji i nekim drugim zemljama vi možete da dobijete određenu potvrdu i doverite dokumente koje će vam garantovati evropsku poreklu. Šta to u praksi znači? To u praksi znači da je to vozilo koje dođe na naše tržište u startu 25% jeftinije od onog polovnog vozila koje ovde prodaje naš legalni trgovac. Onda oni, šta rade? Carine, odmah, znate, kad vidite u oglasima, carina i PDV na ime kupca.
Znači, vi odmah vidite da tu su dadžbine u velikoj meri izbjegnute. Kako? Pa šta je sa ekotaksom koja se plaća kvartalno? I upravo mi zbog toga se trudimo negde zajedno i asocijacije Privredna komora Srbije da to tržište uredimo. Jer mislimo da je suština da svaki segment tržišta bude zasnovan na fair konkurenciji. Jasno, da. Da li će sada pojaviti se višak vozila u Nemačkoj, tog krša koji je išao za Ukrajinu? E, to, da, to su sada placevi, pa će odatle doći. Ali to je konstantno, znate, ali vidite, oni ljudi dobiju podsticaj od svojih zemalja da se rešavaju vozila starijih od 10 godina, vozila koje nemaju određenosti katalizatora i tako dalje, tako dalje. I sad, ako vi imate tu situaciju da on hoće toga da se reši što pre. Dobro. Ako ne može da ga sreši ka Ukrajini, pa naravno da će ga nuditi nekom s kim sarađuje Srbije. Pa zato vam i kažem, zato si otvorila ova tema. Što znači automatski da ona prethodna premisa da će doći do rasta cena, zbog toga ne može doći do rasta, može doći do njihovog pada. Ali u ovom trenutku postoji rast cena od 20 do 30%. Šta je razlog tome na našem tržištu? A pustite, vidite, znači ta analitika koja to pokazuje je apsolutno netačna. Dobro. Znači prvo, vi kad se dešava rast cena... Rast cena, govorimo sad o polovnim automobilima. Kad se dešava rast cena u bilo kom segmentu? Dešava se kada ili imate preveliku potražnju u odnosu na ponudu, što kod nas nije slučaj. Znači, vi sad provozajte se Beogradom, vidjet ćete da su placevi dalje puni. I u tom smislu rasta cena nema. I Aleksandra naravno se uključio razgovor, da. Kao što smo rekli da postoje totalno dva različita sveta, novi polovni automobile. Gospodin je sada taman raslojio tržište polovnih automobila opet na dva sveta. Provereni polovnjaci, veličina uvoznika automobila, novih automobila, ovlašćenih uvoznika, godinama se već bavi i prodajom proverenih vozila sa svojih tržišta. Tačno. Zatim, vi ste sad upravo rekli, vi kupujete polovan automobil koji je neko vratio. Znači, automobil koji je kupljen kao nov, vožen je 2, 3, 4 godine, čovjek ga sad vrati da doplati za nov. On kupuje taj. To je provereni. To je totalno opet jedan svet. Jedan svet, tačno. Totalno jedan svet, vrlo mali, kako bi što je rekla, niša u odnosu na 85 polovnjaka koji nisu u najboljem mogućem cenu. E, za te polovnjake dali su polovne cene, Aleksandra. To smeće koje dolazi u Ukrajinu je bilo opet skuplje nego što ga mi uvozimo. Ponovit ću ono što sam već rekao. U Ukrajini su bili velika 4x4 vozila popularna i u startu je to već skuplje od onog smeća koje se kod nas uvozi. Šta kažete, kako vi vidite, Aleksandra, situaciju? Ne bismo otvarali ovu temu da zaista ne postoji razlog za to, jer prosto razgovarajući sa svojim prijateljima, sluškujući šta ljudi pričaju, koji nažalost su primorani da kupuju polovnjake ovog standarda i kvaliteta, cene jesu porasle. Ono što se sada dešava jeste da je ponuda novih vozila smanjena, to jest rokovi isporuke za nova vozila su veoma dugi. I onda imamo situaciju u kojoj se kreira neki nivo potražnje za polovnim vozilima koje su odmah spremna za isporuku. To su mlađa polovna vozila i kod njih jeste cenovno se pojavio se neki porast cene koji deluje da je veći u odnosu na ono što je bilo pre godinu ili dve. I mi sad imamo tu situaciju u kojoj... Aleksandar, izvinite, pre dve godine mi smo imali tržište koje je stajalo skroz. Moramo imati taj fakt da su trgovci automobila pretrpili velike gubitke, da je pad prodaje išao od 50 do 70%. Jeste, ali negdje logično je da se u ovoj godini, kada se tržište koliko toliko stabilizovalo, govorimo i novim povijem, da reakcija na tržištu jeste i tada malo se... Vi sad gledate za tržišne strane. Ja posmatram sam iz ugla običnog građanina, znači koji neće raditi tržišnu analizu, nego će prosto vidjeti kada otvori oglase ili pogleda sajt da su cene porasle automobila. Da vam kažem, prodaja polovnih, znači prvi put registrovana polovna vozila u Srbiji, ni za vreme pandemije, ni prošle godine nisu pokazala nikakav pad. Znači, polovna vozila se prodaju jednako kao i pre pandemije. Istom dinamikom. Istom. Znači, prodaja novih vozila je u prvoj godini pandemije pala za 26%. Prošle godine se malo oporavila, ali nije još ni blizu 2019. I to je sad neka situacija koja je najviše nastala zbog toga što imamo nedostatak novih vozila na tržištu. U stvari, vozila za isporuku. Upravo tako. Kupci danas kod svih
uvoznika i prodavaca novih vozila čekaju od 6 meseci do godinu dana, pa čak i duže. Ili nemaju rok. Ili je čak rok neodređen. Kada govorimo o sada, kakve su projekcije, možemo li ih uopšte napraviti, ja sve nešto taj pogled u budućnost oko polovnih automobila, pričamo konkretno sad o našim prostorima. Pa opet bi mogli da se vratimo na ono da polovnih automobila će ovde biti više onoliko koliko je ovo tržište spremno da ih usisa. Ako zaista govorimo o ovom, nažalost da se tako izrazim, smeću, koje ovde može da se kupi za od 5 do 10 hiljada, ili još manje nego što je 5 do 10 hiljada evra, to je još i dobar automobil, zašto ga za početak zovemo smeće? Zato što je to 15 godina, ali evo iz prostog razloga, zato što je taj automobil prešao 15 godina je star, što kažu sve statistike, najčešće da je 15 godina star. I vi ga kupujete sa namerom da ga vozite barem još 5 godina. Bar. Ono što naš čovek želi, znate kako, varalice ne mogu da vas slažu ako vi ne želite da vas on slaže. Ljudi žele da veruju da te kilometraže negde se vraćaju, ali meni je kum našao auto za mene. To je za mene biran. To ne postoji. Automobili se 100 godina na zapadu kupuju direktno prema potrebama. Ako imate 2.0 dizel, znači dizel od 2000 kubika, taj kupac prvog, novog automobila nije prelazio ispod 40.000. Ako je 3.0 V6 dizel, taj je prelazio 50.000 km godišnje. Kad ga je prodavao kao polovnog, prodao ga čoveku koji takođe ima naviku 40.000. Niko od nas ovde ne kupi kompjuter sa najjačom grafičkom karticom, da iskoristim tu metaforu, a da bi koristio samo Word. Ne može. Što znači, uzmete automobil koji je 10 godina star, on ne može da ima ispod 400.000. I šta vi očekujete, znači, da kad ga kupite sa 15 godina starim... Da, možete vi još da ga vozite. Možete da ga vozite koliko ćete, ali koliko ćete uložiti u njegovo održavanje. Upravo to, da. Šta je važan element? Da prvo bi demistifikovali tu negde teoriju da sad je to stvar novca i socijalne politike. To ne sme i ne treba da bude stvar socijalne politike. Ovde je veoma važno pitanje bezbednosti. Velika razlika je bila. Automobili iz 80. i 90. godina, koje se neke starije generacije sećaju, pa to da su mogli se voze 10-15 godina i slično. U tom automobilu, u tim automobilima nije bilo airbagova, nije bilo toliko elektronike i tako dalje i tako dalje. Što je onako jedna mehanička konstrukcija gde vi lako možete da zamenite delove i tako dalje i tako dalje, gde negde bezbednost godinama, ukoliko je školjka, ok, motor, to negde je mala razlika u promeni koja se desila. Automobili proizvedeni 90-ih i 2000-ih, a mi sad govorimo o automobilima od 2000 do 2007. godine. Dobro. Znači ti automobili u sebi imaju gomilu tehnike, airbagova i slično. To servisirano nije nikad. Ako nije iskakalo, iako auto, ano, da idemo onaj scenarij, to kum je rekao, nije udarano, vozila ga gospođa. Znači vi imate... Ja se izvinjam, samo da dopunim, je jako važno. Udarano vozilo nije problem ako je ogrebano na parkingu, nego upravo ovo da naglasim. Bio je u sudaru. Vazdušni astorci su se aktivirali. Dobro. Nema teoretske šanse da onaj koji sredio ponovo taj auto, da je kupio nov novcijat, vazdušni jastok i ponovo ga vratio. Mi govorimo o tom veoma važnom bezbednom. Ja zato govorim, ja vozim polovan automobil, da me gledalci ne bi pogrešno shvatili. Otac sam troje dece. To troje dece stavljam u sedelice u tom automobilu. I jako mi je važno da kad sam kupovao auto, da ja znam da su svi elementi automobila tehnički ispravni, da će raditi u onom, ne daj Bože, kritičnom trenutku. E sad, govorimo o tome šta sebi rade ljudi koji kupuje automobil koji je 2000. godište i koji kaže, pa vidi, bolji mi je ovaj, da ne govorimo brendove, 2005. nego ovaj nov za iste pare, taj i taj. A onda dođete u to, da on kad ga odveze na tehnički, oni tamo stave i tamo njemu, znate, elektronika pokazuje da to je sve tu na svom mestu. A u suštini imate činjenicu da te airbagove je trebalo servisirati posle određenog broja godine, jer kad pogledate tehničke specifikacije, vi vidite da je to tako. Vi vidite da nije isto guma, ne debljina šare, već guma, iako nije vožena 3 godine, ona nije upotrebljava više na isti način, njene performanse nisu iste. I mi onda dođemo u to da na tržištu i u saobraćaju imamo automobile koji su apsolutno nebezbedni. Ja zbog toga insistiram da mi, ako već govorimo, ja zbog toga insistiram na tome, mi moramo zajedno
i privreda i država da nađemo model kako da ljudima koji nemaju novca da kupe nov automobil omogućimo da kupe automobil koji je polovan, ali koji je novo uvezen u Srbiju, za koji znamo sledljivost od prvog trenutka njegovog ulaska u zemlju, servisnu istoriju i tako dalje, tako dalje. I kako mi da vidimo na kraju s aspekta ekologije, da tu zaokružimo krug. Kod ekologije stajemo, zato što i vratit ćemo se, nećemo nikako i taj segment zaboraviti. Danica nas čeka zbog toga na terenu. Upravo i proverava upravo stanje na terenu, kao što rekoh. Ti si na jednom autoplacu, kakva je ponuda i kakve su cene? Šta si saznala, evo sad, direktno sa jednog autoplaca? Danice? Ivon, ono što sam prvo saznala jeste da se u Srbiji najviše traže Škode, ali i Volkswageni. Takođe, još jedna marka automobila koja je za naše sugrađane veoma zanimljiva jeste Audi, tako da na našim autoplacevima najviše su zastupljene te tri marke. S obzirom na to da je u protekle nekoliko meseci zaista porasla cena nafte, ljudi sve više i više kupuju električne automobile i dakle takve električne automobile možemo u većem broju videti na autoplacevima. Ali u samom salonu jednog autoplaca čeka nas menadžerka prodaje Katarina Zonjić, koja će nam reći kakve su cene i koliko, šta tačno ljudi najviše traže. Katarina, dobar dan. Pre svega, prva stvar koju želim da te pitam jeste koliko koštaju neki standardni automobili koje ljudi najviše potražuju? Pa, okvirno, automobili kod nas u Srbiji traže se po ceni od 5 do 8.000 eura. To su automobili uveženi iz cijele Evropske unije, bar kod nas na placu. Da li postoje neki automobili koji prelaze onako tu cenu i koliko su u stvari stari ti automobili koji koštaju to od 5 do 8.000 eura? Pa okvirno, među starijim automobilima su od 2005. godišta pa na gore. Sad ima dosta skupljih automobila koji ne određuju samo godišta. Ali najviše se traže? Najviše se traže, tu je Volkswagen, Škoda, Audi, Renault, Peugeot. Sve ono što sam ja rekla u uvodu, ali Katarina, sada ću da te zamolim da mi uđemo u jedan automobil, odmah to da uradimo. Evo, ja ću da idem na ovo vozačko mesto, a ti možda da dođeš na suvozačko mesto, ako može. Kada kupujemo automobili, evo, meni se, na primjer, ovaj automobil veoma svideo. Šta je važno da znamo kao kupci? Evo, ja u ovom trenutku ovde vidim kilometražu. Tako i je. Da li je to dobra kilometraža? Da, to je dobra kilometraža. Vi kilometražu možete proveriti putem broja šasije. Mm-hmm. Evo, mogu vam pokazati gde se pronalazi trenutno u ovom automobilu. Imaš dole ručicu koju možeš dobro povući dva puta. Dva puta povlačim ručicu. I tako je. I sada smo u ovom trenutku uspeli da otvorimo u stvari haubu kako bismo pronašli taj broj šasije. Tako je, koji se nalazi u ovom levom uglu ovde. Šta nam govori u stvari broj šasije? Broj šasije možete iskoristiti time što ćete se uključiti na ovlašćeni servis putem kojeg možete proveriti tačnu kilometražu tog vozila. Kod nas uvede motor su vozila se uvoze isključivo koja su održavana u ovlašćenom servisu. Mm-hmm. Samim tim kilometraža je prava, kao što sam rekla. Videli ste na samom otvaranju vozila gde se nalazi prava kilometraža. Da li su u poslednje vreme poskupeli polovni automobili? Jesu, čak za 20% u odnosu na prošlu godinu. Za samo godinu dana? Tako je. I šta još imate da date kao savjet ljudima koji žele ove godine, kada su već ovako skupi, da kupe automobil? Od saveta da dođu kod nas na plac. Ali da, u smislu šta moraju da znaju o automobilima? Enterijer pre svega. Onog momenta kad dođe klijent na plac, trebalo bi da obrati pažnju na enterijer automobila, jer samim tim se vidi kako je vozilo održavano. Mm-hmm. To je jedan od glavnih znakova. Kada je već toliko porasla cena automobila, kakva je tražnja? Pa, nema neke velike razlike u iznosu na prošlu godinu. Kada bismo
tako nešto rekli. Ne znam da li ste obratili pažnju na placu, imamo i električne automobile. Jesmo, sve smo to rekli na početku. Hvala vam mnogo, Katarina. Ivon, kao što smo čuli, cene polovnih automobila su porasle za 20%, ali tražnja i dalje nije opala. Ivon. Hvala Danici, tebi i tvoje sagovornici. Žarko, ovo je Šlagvor za vas. Evo, sa terena smo čuli cena boljih polovnih automobila, odnosno novih, kako ste vi rekli, jeste porasla i to za 20%. Ja nemam takve podatke i analize koje mi radimo prosto ne govore tako. To možete da vidite na osnovu poreskih prijava koje se podnose i kada ih uporedite sa prethodnim periodom. Ja mislim da s jedne strane imamo i veštačko pumpanje cene. Činjenica da mi u tom segmentu imamo povećanu tražnju i da samim tim onda ona može dovesti do određenog rasta cene. To nije 20%. To bi značilo u praksi da automobil koji je vredeo polovan 15.000 je sada 3.000 skuplji, 18. Ja nisam video prema izveštajima da imate toliku razliku u ceni kod tog segmenta polovnjaka. Dobro. Aleksandra, vratila bih se zapravo i negdje na početak i rekli ste da ovo je vama negdje inspirativna tema. Krenuli smo od Ukrajine, potpuno logično. Kada govorim, evo ovdje imam podatke, Rusija više od 30 evropskih snabdevača automobilske industrije ima svoje pogone upravo u Rusiji. Šta je sa njima? Polovina češke automobilske industrije pogođena je invazijom Rusije na Ukrajinu i takođe pogoni u Rumuniji. I šta se dešava generalno na svetskom tržištu? Jer imamo tu tendenciju i zbog COVID-a, da je bio nedostatak mikročipova, pa se onda predlaže da se otvore zapravo neke nove destinacije gde će se isti proizvoditi, a to je i zapadna Evropa, a tu se pominje i Afrika. Tako da, kao da generalno se menja u različitim segmentima čitava struktura, pa tako evo i u ovoj industriji. Pa, automobilska industrija je i pre pandemije bila u jednom procesu transformacije. I ono što smo spomenuli vezano za cene, pa ću da objasnim i ovo ostalo, cene novih vozila jesu zadnjih godina u blagom porastu upravo zbog toga što se neki novi modeli koji izlaze su dosta napredniji sa novim pogonima od lakih i punih hibrida i potpuno električnih vozila. Tu su zatim neki drugi ključni elementi za čitavu tu promenu, a to je autonomna vožnja, znači segmenti autonomne vožnje koji utiču na sigurnost i generalno podizanje sigurnosti vozila i sigurnosne opreme. Sve što se tiče sigurnosti i bezbednosti putnika u vozilima, danas je standardna oprema, ono što je nekad prije 10 godina u ovim vozilima o kojima pričamo polovni, bilo dodatna oprema ili se doplaćuje, imate osnovnu. Sada je to već sve standardizovano i ti standardi su mnogo pooštreni i imamo tendenciju da vozila iz tog razloga mora da budu skuplja. E sad, ono što se usred toga i naravno ekološki zahtevi koji nameću tehnologije koje manje zagađuju. E, ono što se umeđu vremenu desilo, prvo je bila pandemija gde smo imali prekide proizvodnje. Proizvodnja vozila je veoma kompleksan proces koji uključuje mnogo činilaca, mnogo dobavljača i kad je to krenulo da se prekida zbog korone i zbog situacije, čipovi koji su bili namenjeni automobilskoj industriji su preusmereni negde drugo. Mi danas imamo, okruženi smo elektronskim proizvodima kojima trebaju takve komponente. Onda je to dovelo do teškog oporavka jer je to neki lanac dobavljača koji ne može samo tako lako da se prebaci od ovde preko noći. A sledeća stvar koja se sad dešava i ovo što danas i pričamo zbog situacije u Rusiji i Ukrajini, imamo dodatno problem sa komponentima i delovima za ugradnju koji se za veliki deo industrije proizvode u Ukrajini i imamo sada još jednu otežavajuću okolnost za proizvodnju, gde određeni proizvođači imaju nedostatak veoma važnih delova zbog kojih proizvodnja ne može da se završi. S druge strane, Rusija je veliko tržište sa velikim i sa proizvodnjama koje direktno u manjem procentu mogu da utiču na isporuku vozila u druge zemlje, a u većoj meri su to proizvodnje vozila koje su namenjene i za rusko tržište. Tu su ogromne mreže
ovlašćenih servisa i dilera, veliki broj zaposlenih ljudi. Tako da to je sve sada u jednoj situaciji prekinute su te proizvodnje. Tako da mi... U potpunosti prekinute ili... Tako je. Potpunosti prekinute. Najčešći razlog zašto dolazi do prekida proizvodnje jeste, i to bih želeo da objasnim gledalcima koji se ne bave time jer ih to ne zanima, ali jeste što su sve, jeste što su svi proizvođači, da bi bili efikasni, davno su krenuli da kopiraju njenu bivšu firmu i da proizvode, da proces proizvodnje organizuju, kako oni kažu, just in time. Što znači? Baš kao što smo nas troje došli u vašu emisiju Just in Time i niste morali mnogo da razmišljate o nama, jer nismo došli još jutros pa da nas gostite. Tako dolazi deo. Na vreme. Na vreme, i fabrika gde nastaje automobil, ona ne ulaže u skladištenje delova. Taj deo koji se ugrađuje takođe je kompleksan i sastoji se od 3-4 dela. I taj dobavljač takođe ima svoje dobavljače koji njemu dolaze just in time. I zapravo je to... Mi smo za vreme korone videli da su najbolje prošle korejske firme koje nisu prekinule proizvodnju, već su samo drastično smanjile na 25, 30 ili 20%, u zavisnosti kako su imali pikove zaraženih, ali nikad nije stalo. Što znači, proizvodnja je dobavljaču omogućavala da i on živi, da radi 3-4 meseca. Taj dobavljač, kažem, isporučuje komplikovan sklop koji takođe ima svoje dobavljače i svi su nešto radili. Fabrike koje su stale i posle se javile dobavljačima, neki dobavljači su rekli ja više ne postojim, bankrotirao sam, ili treba mi vremena da se vratim. Ovo što se sada dešava je takođe deo toga just in time. Kablovi dolaze za mnoge proizvođače Nemačke iz Ukrajine. Da bi se kablovi napravili, jedan od najvećih izvoznika nikla je Rusija. Trenutno materijali potrebni za automobil od 3-4 zemlje koje nikako za automobilsku industriju ne bi smele da zarate, zaratile su dve. To što se veliki broj vozila prodaje u Rusiji nije problem proizvođačima automobila, to je posebna homologacija, oni bi to mogli da podnesu. Rusija je ogromna zemlja, ali nema ogroman broj stanovnika spram svoje zapremine, a sposobnih ljudi da kupe novi automobil opet nema. Znači oni jedva recimo godišnje prodaju više nego jedna Italija. Što znači vi to možete da zamenite. Ali ona kao proizvođač delova, kao i izvoznih osnovnih tih elemenata. Vi sad električni automobil koji su spomenuti u ovom prilogu, ne možete da napravite bateriju jer je Rusija sad izvoznik i paladijuma, jedan od najvećih. E, to je ono što je problem, što su proizvodnje, just in time, i ako jedna domina ne dođe na vreme. Da, jasan i potpuno proces. Aleksandra, šta se desilo? Evo sad pričali smo onako deo po deo upravo i o COVID-u, a sad i o ovoj situaciji. I šta sad, u kom pravcu se okreće autoindustrija da bismo mogli da vozilo koje eventualno naručimo potpuno novo? Što se dešava sa jednom našim koleginicom, ona je u iščekivanju već, ja ne znam, 6 meseci svog automobila zapravo. To znači da proizvodnja tog naručenog automobila nije ni počela. Nemojte samo to da je govorite. Nemojte samo to da je govorite. Aleksandra će da potvrdi. Sasvim je moguće. Mi smo imali, ja sam imala baš nedavno gostovanje i u emisiji sad baš da komentarišemo jedan slučaj kupca koji više od godinu dana čekao svoje vozilo. I proizvođač i onda naš uvoznik ne može da garantuje rok dok ne dobije datum proizvodnje. Kad dobije datum proizvodnje, onda se pretpostavlja neki ciklus koji teče za proizvodnju i očekuje se da će u tom roku da bude sve završeno. A u kom pravcu će se okretati autoindustrija? Šta sad? Gde će se proizvoditi? Kako će rešiti probleme? Autoindustrija se sad nalazi u veoma delikatnoj i napetoj situaciji zbog svih ovih stvari koje smo pomenuli. Jedna stvar koju nismo pomenuli, a to je koju mi ovde još uvek ne osjećamo u Srbiji, mislim i u regionu, negde, to su promene navika kupaca. Mi imamo sledeći korak i pravac u kojem automobilska industrija i treba da ide. Pa to je drugačiji način vlasništva vozila, deljenje automobila, car sharing, sasvim neki novi koncepti načina na koji ćemo mi da koristimo ta vozila, i onda će i sama proizvodnja i uopšte broj modela
zavisiti od toga. E sad, ovo sve što se dešava ubrzava čitavu tu priču i dovodi u pitanje sve one segmente koji jesu bitni. Šta je sa lancem dobavljača, na koji način može da se predupredi situacija u kojoj se u stvari upravo nalazimo, automobilski proizvođači pronalaze nove načine i za proizvodnju komponenata i za restrukturiranje, međutim to ide sporo, mi ne možemo da kažemo rešit će se do kraja ove godine, to je sigurno. Opet možemo da odemo u prošlost i da probamo da vidimo budućnost, kada su uvedene prvi put sankcije Rusiji, znači odmah posle 2014. i kada je praktično svim velikim privrednicima zabranjeno ili preporučeno da sarađuju sa Rusijom. 24 sata nakon toga prvi čovek Siemensa je otputovao na sastanak sa Putinom, bez obzira što to gospođa Merkel nije želela, zato što on tamo se osjeća moćnijim od svoje predsjednice i hteo je da zaštiti svoje biznis, svoje strateške stvari. I moja procjena je da će se naći način da se sankcije zaobiđu. Gas i dan danas u zapadnu Evropu ide preko Ukrajine, a Ukrajina naplaćuje putarinu. To znam, otvarali smo tu već temu. Hoću, evo sad nisam zaboravila, zanimljivo mi su mi ti novi načini uopšte i potrebe. Jedan od bitnih segmenata tamo gde smo zastali, a to je upravo ekologija, odnosno zaštita životne sredine. Pa šta kažete na tu temu i pogled u budućnost kada su i ovi prostori u pitanju u konceptu autoindustrije, odnosno korišćenja automobila? Nažalost, kada se govori o automobilskoj industriji u Republici Srbiji, tržište automobila, najmanje se priča o tom jako važnom segmentu. Činjenica da smo mi od 90-ih na ovamo promenili svoje navike i još uvek patimo zbog toga. Činjenica da 90-ih vi niste znali kad će gradski autobus da vam dođe. I meni je zanimljivo, evo, mi smo vodili skoro privredne delegacije u Dubaji na World Expo i jako je zanimljivo da posmatrate nas u odnosu na stanovnike drugih zapadnih zemalja. Kada stigne autobus, tačno vidite Srbe kako mi svi navalimo, bez obzira što nam sve vreme na ekranu piše da će za 2 minuta doći sledeći. Ali to su posljedice. I zbog toga smo mi imali činjenicu da od negde jednog automobila na 4 do 5 članova porodice, mi sada imamo malte ne više automobila nego članova porodice. I takve navike su dovele do toga da se to pogotovo u Beogradu saobraćaju vidi. Mi moramo da radimo na podizanju svesti stanovništva, da nema potrebe da palite automobil 4x4 da biste sami u njemu otišli na posao. Je li to promena, jedna od promena koja bi trebala? To su promene koje su se desile između ostalog na razvijenom tržištu. Bile su najavljene negde i zašto? Ljudi su pozivali, da, ali vidite, još uvijek. U velikom broju prestonica Evrope, vi ukoliko nemate svoje garažno mesto ili parking mesto, vi ne možete da uđete svojim kolima. Postoji delovi grada gde se nalazi automobil. Ne možete da se zaustavljate u tom delu. Znači, vi možete da prođete kroz centar, ali ne možete da se zaustavljate i parkirate. Ako to radite, taksi za to i parking, mesto za to je jako skupo. Kako bi se smanjio protok automobila s jedne strane? S druge strane, radi se infrastruktura koja je pogodna i za druge vidove transporta. I to je ono što ja se jako radujem trenutku kada će Beograd dobiti metro, jer verujem da u toj situaciji u tom trenutku ćemo mi značajno rasteretiti saobraćaj. E sad, tržište automobila se tome prilagođava. Ono na čemu mi moramo raditi, to je da objasnimo ljudima da više stanovnika Srbije umre od posledica zagađenja nego od posledica, ne znam, nija zračenja od NATO bombardovanja. Sve mi je jasno i o tome pričamo i to je očigledno proces da bi doprili. To možemo menjati samo ako krenemo svako od sebe. Zbog toga, ono što mi zajedno radimo na inicijative, kako da vidimo da napredimo tržište automobila koji su manji zagađivači, kako da, na primjer, u gradu Beogradu uvedemo obaveznost i u drugim gradovima Srbije, da kada god se pravi neka nova javna garaža ili novi parking prostor, da se obavezno na njemu, kao što se rade rezervisane mesta za invalide, rezervišu i mesta za električna i hibridna vozila. Evo sada da se vratimo na proizvodnju, i već sam napomenula, pa kada govorimo sada o tim novim destinacijama, hajde tako da kažemo, pominje se jako često u poslednje vreme Zapadni Balkan, na koje se zapravo zemlje misli, kada govorimo o proizvodnji delova. Da li smo mi tu u igri? Da li postoji mogućnost da budemo tu u igri? Poznate kako? I Mađarska takođe je još jedna od zemalja koja... To zavisi od toga koliko smo spremni da damo subvencija. U proteklih 10, 15, 20 godina je bilo fabrika ima moć, proizvođač ima moć da zaposli veliki broj radnika,
koja zemlja želi da se kandiduje da dođu kod njih. Znači, mi možemo da imamo mnogo više fabrika ako imamo novca i interesa da napravimo tu kalkulaciju. To da će da se preseli brže bolje iz Rusije i Ukrajine fabrika, to nije... Mislim, sam proces preseljenja jeste jednostavan ako ćete vi samo ovde da sklopite auto, kao što je u pitanju fabrika u Kragujevcu. Bilo bi mnogo bolje kada bi mi imali fabriku u Srbiji, koja od domaćih proizvođača još po nešto, kad bi mi još po nešto radili za taj Fiat, barem sedišta, barem tkaninu, za barem... Fiat? Pa, za Fiat koji je trenutno tu. Za Fiat koji je trenutno tu, da. Ili kako neko dođe, evo, ako dođe Toyota, kako se zove, bilo bi lepo da i domaći proizvođač po svoji... Sve što pominje, pa bi je ovako opušteno. Ona je emotivno vezana. Emotivno vezana za taj brend. Dakle, da li on neće doći, kažem vam, oni imaju moć da dođu tamo gde se i njima isplati. Jeftina radna snaga nije baš toliko važno, zato što sam radnik na liniji u konačnoj ceni automobila utiče malo. Subvencije, sigurnost, infrastruktura zemlje, to ih mnogo više zanima. Mogu oni da nađu jeftinije, mogu sad odu u Libiju. Ona nije toliko daleko od Srbije. Pominje se i Afrika, da. Ali nemaju infrastrukturu kao što ima Srbija, nemaju sigurnost koju može da im se ponudi. Tako da to direktno reći, evo sad je počeo rat, fabrike će se preseliti. Ne, samo pitam da li se o tome... Meni je samo važno da kao neko ko živi od automobila, moram i kao... koji živi od kritike automobila, moram negde da ih i pohvalim. Proces ekološkog vazduha u Srbiji, nažalost, najmanje zavisi od automobila i to, ako bi zavisilo od njih, to bi rešili vrlo brzo. Zabranom uvoza ovih automobila i propagiranjem onih. Ali ako neko na, recimo ovde u Beogradu, u Čukarici, Rakovici, Paliluli, greje se i dan danas na nekvalitetan ugalj, svejedno je koji auto vozi. Pričamo o tome i o gašenju i ložionica i to je očigledno isto proces koji bi morao malo da se ubrza. Imamo još toliko samo vremena da se fokusiramo na glavno pitanje ove teme koje sigurno sad zanima sve gledalce koji planiraju da kupe automobil, polovan, ali ne u ovoj kategoriji o kojoj ste vi pričali, ne sa toliko lošim referencama. Da li će u budućnosti i da li možemo uopšte to da predvidimo rasti, stagnirati ili pa padati cene polovnih automobila u Srbiji? U onoj visokoj kategoriji hoće, zato što, kao što je Žarko rekao, gde postoji potražnja, tu će da skaču cene. Evo, ja sam bio šokiran, opet neću da spominjem brendove, ali jedna ogromna kompanija u Srbiji je u decembru imala tender gde je rekla, ali dobro, može i dve godine star. To je zato što znaju da ne mogu da dobiju velik broj vozila novih. I onda pristaju da po prvi put u istoriji svojoj da prođe i dve godine star automobil. O, takvi automobili će skakati. Do 3-4 godine, verovatno. Jer sad postoji potražnja. Ne može da vam dođe novi auto, pristajete kupiti 2-3 godine. Ovi, kako se zove, najtraženiji, koji su za 2-3-4 hiljade evra, ja mislim da neće skakati zato što naš narod sada živi lošije nego 2014. kada je bila tada kriza u Ukrajini. Da, Aleksandra, kako vi vidite ovo? Vi pažljivo slušate i sklapate neku svoju sliku. Što se tiče polovnih vozila, mi se u okviru asocijacije najviše bavimo pitanjima koja direktno utiču na ono što uvoznici rade i u smislu ovog što je i Žarko pominjao, inicijativa koje imamo za podizanje starosti uopšte ukupne voznog parka, koje dovodi do toga da se automobili smatraju za zagađivače u Srbiji. A što se tiče cena, sve ovo što se sada dešava u automobilskoj industriji, ovo što se dešava u prodaji novih vozila, niko nije mogao da predvidi. Da. Tako da mi ne volimo da dajemo prognoze. Mi smo imali u zadnjih godina i druge neke promene na tržištu, ukrupnjavanje brendova i razne te stvari. I ovo što se tiče generalno uticaja na tržište polovnih, znači dokle god postoji potražnja, dokle god je uvoz polovnih vozila dozvoljen sa standardima koji su dozvoljeni kod nas, koji, na primjer, u regionu nisu i starost voznog parka je puno manja, mi ćemo se kretati u tim okvirima i
To je to što imamo. A novi automobili i dalje nam je neizvesno kojom dinamikom će stizati. Bukvalno od proizvođača do proizvođača. Očekujem, jel možemo da kažemo da postoji period ipak u ovakvim krizama kada može da se očekuje ipak neko mirovanje 2023. za godinu dana, neka stabilizacija. To jesu neka predviđanja. Neka predviđanja u smislu toga da proizvođači rade na tom svom lancu dobavljača, da sledeće godine može da bude nešto jasnije, ali koliko god se ovaj sukob nastavlja i ograničenja se nastavljaju... Kako vi vidite situaciju oko cene? Suština je da i tržište automobila kao i druga tržište luksuznih dobara, prosto posle nekretnine, automobil je druga najveća investicija. Upravo to sam ja napravila paralelu sa stanovima. To tržište se konstantno trudi da potrošaču izvuče što više novca. I to je nešto što je, uzmite samo koliko je prosječan automobil vredeo prosječnih plata pre 10 godina, koliko vredi danas, koliko je vredeo pre 20 godina i tako kroz istoriju vidjet ćete koliko se tu tržište promenilo. U tom smislu želja ljudi, gramzivost potrošača, potrošačkog društva u suštini će s jedne strane podizati cene ka gore. S druge strane, ono što je za nas važno da se vratimo u Srbiju, to je da mi razvijamo unutrašnje tržište, da onaj mali tržišni segment potrošača koji može sebi da priušti nov automobil, da mu omogućimo da ga priušti po što povoljnijim uslovima, da njegov prethodni automobil koji je u tom segmentu od 3 do 5 godina bude jednako dostupan i da mi razvijamo to unutrašnje tržište pozitivnim propisima i merama tako da na kraju budemo zdravija i bezbednija nacija. A da ne uvozimo ono, kako vi to kažete, džubri. Pa gledajte, novom kupcu novog automobila mnogi pomažu. Banke, leasing, kuće, kupcu, polovnjaka, niko ne pomaže. Da, evo, otvorili smo još jednu temu. Da vidimo što kažu gledalci, meni će to biti zanimljivo na konto našeg razgovora. Naši gledalci misle, zapravo njih 85% očekuje da će cene polovnjaka i dalje da rastu, a 15% misli ipak da neće. Tako da, eto, to je zaključak većinskog mišljenja, pa zapravo negde su se i gledalci složili sa vama. Veliko hvala što ste bili ovog popodneva tu i zaista što smo pričali o aktuelnoj temi koja jeste i svuda je tu negde oko nas, svi o tome pričaju. Hvala veliko. Hvala. Kako biramo partnera i odlučujemo da ostanemo sa nekim do kraja života? Da li su deca ono što bi trebalo da nas veže ili bi to trebalo da bude odnos pun poštovanja, prijateljstva i ljubavi? Koja pitanja se otvaraju među partnerima koji odluče da žele da žive bez dece i koji ne mogu da dobiju dete? Deca su smisao života. Na brdovitom Balkanu, ali i u razvijenim zapadnim zemljama, ovo je rečenica koju često možemo da čujemo. Međutim, šta se dešava sa parovima koji pak odluče da iz različitih razloga nemaju decu? O svom izboru uglavnom ne govore javno, ali gube li oni smisao? Sve je više partnerskih odnosa čija se ljubav razvija i neguje bez potomstva. Parovi tvrde da imaju više vremena jedan za drugog. Fleksibilni su da idu gde žele, kad žele i da svoje želje stavljaju na prvo mesto. Prema njihovim rečima, apsolutno mogu da pariraju brakovima sa decom. U celom svetu, ljudi koji biraju život bez burme i dece sve su brojniji. Danska je zemlja koja je već godinama na samom vrhu lista najsrećnijih zemalja u svetu. Pored visokog standarda, u ovoj nordijskoj državi ima najmanje sklopljenih brakova u celoj Evropi. Potreba za stvaranje potomstva više nije prvi motiv za stupanje u brak, već su dominantne potrebe za trajnom i stabilnom vezom, odnosno želja da život provedemo sa osobom koja nam odgovara. E da, ovo jeste pitanje koliko je specifičan odnos supružnika ili partnera bez potomstva. Tu imamo dve kategorije, oni koji znaju da ne žele decu i dogovore se da o tome i oni koji pokušavaju da dobiju bebu, ali bez uspeha. Jednima zavide, druge sažaljevaju. Naravno, uvek su u pitanju predrasude. O tome danas pričamo sa Draganom Ivanović, psihologom i psihoterapeutom. Očekujemo i našu koleginicu Gocu Tržan da nam se pridruži da bismo razgovarali na ovu temu, a naravno očekujemo, tek vas očekujemo da nam se uključite u program i da čujemo šta mislite na ovu temu. Hvala vam veliko što ste našli vremena za gledalce K1 emisije Mi danas i ovo jeste vrlo zanimljiva tema koja je krajnje vreme da otvorimo nekako na ovim
prostorima baš je specifično. Nekako mi se čini da kada govorimo o zapadnim zemljama, tu ljudi donose različite odluke, ne postoji toliko predrasuda i stereotipa da nešto se mora i da je za nešto vreme. A ovde već postoji ta jedna vrsta pritiska, iščekivanja, a opet naravno i želje sa druge strane, što smo rekli u samom uvodu. Pa šta kažete vi na ovu temu, prosto da krenemo od toga kada ljudi, dvoje ljudi odluče da ne žele da imaju potomstvo, odnosno decu? Hvala na pozivu i dobar dan. Pa to se zove život bez dece, u stvari kada se partneri ili bračni partneri, nije bitno da li vanbračna ili bračna zajednica, odluče da nemaju potomstvo, da nemaju decu, znači to je njihov izbor i svaku životu ima pravo da bira, kao i to da li će imati decu ili ne. Sada postoje više razloga zašto ljudi izaberu tu opciju da nemaju decu, znači tu mogu biti... Šta vam kažu kada dođu da razgovaraju sa vama i sa tom vrstom odluke? Da, pa sa tom vrstom odluke može biti mogu različiti faktori koji utiču na donošenje takve odluke. Znači može biti jedno loše socijalno okruženje, znači oko njih, prvenstveno u kome su oni odrasli, zatim mogu biti i nepovoljni finansijski materijalni faktori i može biti odluka vezana za to da oni smatraju to veoma odgovornim imati dete danas. Da, znači mi imamo zapravo tu tri kategorije, imamo taj model, pa onda nekako uplašenost da ne želite da po tom modelu možda budete i vi roditelji, što se nažalost često dešava. Često se dešava da su to ljudi gde... Jer ne znate kako drugačije vi ste gledali svoje roditelje i nekako... Roditelji, da, deca uče po modelu. Po modelu. Prvi modeli su iz primarne porodice i onda donose odluku na osnovu toga. Na osnovu njihovog sobstvenog života, što je uticalo da li će oni imati potomstvo ili ne, to da neko, svi mi imamo reproduktivne organe, možemo da odlučimo o tome, ali donositi odluku da sad imaću dete nagonski, a ne uzimati u obzir to da to dete treba podići, vaspitati, ostvariti određene, uključiti se u njegov život, izvesti ga na određeni put i stvoriti da on može da funkcioniše u svetu u kom je okružen, za njih to predstavlja veliku odgovornost. I to je za izuzetno poštovanje takva odluka da li oni, prosto kažu, oni nemaju toliku odgovornost, ne osjećaju toliku odgovornost da mogu to da urade, da izvedu dete na put. To je taj treći faktor. Treći faktor, da. I koji jeste za poštovanje, zato što mi imamo s druge strane bračne parove, imamo partnere koji imaju decu, ali se nešto nisu pokazali baš najbolje u toj situaciji roditeljskoj. Najlakše je ono kada kažu roditi dete. To dete treba sa detetom i raditi i posvetiti mu se. Ono što želim da vas pitam, postoji još jedna kategorija koja se negde prepoznaje, čak jedne svesnosti možda, možda i samog rezultata medicinskog, da nismo u mogućnosti da dobijemo zapravo dete, ili to mi negde osjećamo, pa onda maskiramo, uslovno rečeno, nekom vrstom, kao mi smo to odlučili, jel se dešava i to u praksi? Pa dešava se, ali to je druga vrsta. Znači imamo taj život bez dece, odluka na takav život, ali imamo i to da jednostavno partneri ne mogu da imaju decu ili se suočavaju sa sterilitetom, znači to je potpuna nemogućnost da dođe do začeća, da se održi trudnoća ili sa neplodnošću. E sada tu nastupaju takvi parovi u odnosu na ove gde je odluka doneta u startu da ne žele da imaju decu, da ostvaruju to partnerstvo bez dece, oni više pate. To se, znači, dešava. Oni su hteli, ali nešto se desilo da ne može i onda to utiče na njihov, utiče na život bračnog para ili život partnera, tako što će uticati prvo na njihove odnose, na njihova osjećanja. Onda će uticati na njihove neke stavove u budućnosti i takođe strah za opstanak te veze, odnosa u stvari. Da, a sad ono što sam rekla u ovom uvodu, to je tradicionalna sredina ili ova sredina uopšte i iščekivanje okruženja. Tu su prvenstveno roditelji supružnika i to konstantno pitanje pa kad ćete.
i imamo sad tu i neke etikete koje mogu da se prilepe ljudima. Imamo ponekad i osjećaj što je njima dobro, putuju, odlučili su da nemaju deci, nemaju tu vrstu opterećenja, neprospavanih noći, nego, ne znam, nekako žive produženu mladost. Tako da, na različit način zapravo ljudi posmatraju parove bez dece. Potpuno na različit način. Znači, dolazi do etiketiranja. To je, mislim, evidentno da je njihov život, na primjer, nema svrhu, uzaludan. Onda može doći i do toga da stvarno ovi ljudi drugačije organizuju svoj život kada nemaju ovaj decu. I onda dolazi do i do osude, dolazi i do podrške. Sada to zavisi od socijalnog okruženja. Nije to samo i kod nas, to je i u drugim zemljama. Mogu reći samo kada je u pitanju da bračni par želi dete, a da ne može da ga ima, da žena je pod većim stresom. Znači, ona je na većem udaru. Pa zato što prvo imamo i tradicionalno taj stav da od žene zavisi da li može da rodi ili ne, to je vrlo bitno. Ona je onda pod većim stresom zato što jednostavno sve ona treba to da iznese. Nije ona, zajedno ona nosi sa partnerom, ali više žena iznese, na primjer, kada dolazi do veštačke oplodnje, dok to procesa, žena je stvarno pod velikim stresom. I žena i njeno telo. Vi ste dali dobar šlagvort za njen ulazak. Izvolite. Izvoli, dobrodošla. Poštovanje, ja sam gotovala. Što ćemo pričati, ćao ljubavi. Što ćemo pričati otvoreno na ovu temu. Evo, mi smo otvorili. Naravno, bračni partneri bez dece. Sad postoje različite kategorije, odluke da ne žele. Pa sad da smo malo krenuli ovu fazu promatranja okoline i stava i odnosa, da li su neki ljudi ljubomorni malo na te ljude koji su odlučili. Sad pričamo o ljudima koji su odlučili. Naravno, postoji i ovaj segment, ti to nisi odlučila. Ti zapravo sa svojim rašom želiš da postaneš roditelj. A mi imamo dete. Pa vi imate dete i to je tačno. Mi imamo dete koje raste nemilice. Tako da ja ne mogu da se saosećam sa parovima, prosto ne da se saosećam, ne mogu da, ne znam kako im je. Sigurno da ako se odluče sami, zato što neće, to je potpuno regularna stvar. Ali mislim da parovi koji pokušavaju i koji imaju tu vrstu želje da imaju decu, a ne mogu da dobiju dete, imaju ono neku vrstu bola do kraja života. To je zaista, teško je pomiriti se sa tim. Teško je, ne znam, nisam sigurna da li je teže muškarcima ili ženama. Mi imamo nekako, mi žene imamo taj neki stav da je nama teže. A zapravo nisam sigurna da li je nama teže. Mislim da je muškarcima izuzetno teško, naročito zato što nekako po prirodi stvari je da se oni reprodukuju, da ostave svoje prezime iza sebe. Ja mogu da kažem samo da iz svog sopstvenog iskustva, moj suprug je mlad čovek i nas dvoje smo par, evo već 11 godina i on nije od muškaraca koji ima nestvarnu potrebu da on ostavi svoj genetski materijal. On naprosto... Vidim da si, nekako ti tvojom snagom uvek to tako deluje, što ne mora uopšte da znači. Mislim, to je ono na prvu loptu, a zapravo je on tu dobra raša, odlična tvoja podrška u celoj priči. Jeste i ja njegova kad god je to pomoć. Naravno, i to se vidi. Znaš, kada se desi vantelesna oplodnja i fail kod vantelesna oplodnja, ja nisam sigurna da je meni teže nego njemu. Zato što svaki zdrav, normalan, dobar, kvalitetan muškarac, ostvaren, siguran u sebe, bez problematike da li je dovoljno potentan, da li je dovoljno uspešan. Znaš, razni muškarci imaju razne potrebe zašto bi trebali da ostavljaju svoj genetski materijal, ali generalno on je uvek, svaki put mi kaže, znaš, mnogo mi je teško zato što ja ne mogu ni jedan deo tereta tvoj da uzmem. Ti dobiješ stimulaciju, ti trpiš najveće posledice toga što... Prvo je to doktorka rekla. Jeste, mislim, na ženama je sve, žene dobijaju stimulacije, žene prolaze kroz hormonske oluje, psihički je to jako naporno, zato što, osim toga što ti to strašno želiš, hemija, biohemija u tebi radi tako da si ti toliko napet, to je ono, to je PMS puta 100, eto, i to traje, recimo, od trenutka stimulacije do trenutka
začeća ili do trenutka, jel, kada saznate da niste... Da, imamo nekoga na vezi, pa dajmo prednost gledalcima u ovom trenutku. Halo! Halo, dobar dan. Dobar dan. Veliki pozdrav iz jednog lijepog mesta na Resavi. Hvala. Vesna se zovem. Htjela sam da se uključim u ovaj program zato što je tema vrlo, vrlo široka i vrlo je odgovorna tema. Jeste. Može li da opstane brak bez dece? Znate, ja imam, nije moje lično iskustvo, ali iskustvo moje kume venčane. Mi smo zajedno išli u gimnaziju, ona se iz osnovne škole još zabavila sa dečkom, znači veza je bila od 8. razreda, pa kroz srednju školu i onda se poslije toga ona udala za njega. I oni su se dogovorili da neće da imaju decu, ali znate koji je razlog? Zato što je moj kum bio dete razvedenih roditelja i on se plašio da se ne desi njima to dvoma, i su više su se volili, vole se i sad. Inače, brak im je vrlo uspešan, nemaju decu, ali vole od svoje rodbine, podižu tuđu decu, mislim rodbinsku decu, da. I usvajali su i venčavali decu, stekli te unuke, ako nemaju svoju decu. A pozdravljam vam prilikom, dragu moju, TAP 011, gocu Tržani, gospođu koja je tu u emisiji, izuzetno vas poštujem i cenim. Samo sam htjela reći to iskustvo. Baš je lepo. Svako je za sebe, da. Individua i osoba. I svako doživljava sve kako misli da treba da doživlja. I ne treba se opterećivati ničim, treba živjeti normalno, biti opušten. Hvala, mnogo mi je... 70 godina, imam dvoje dece i troje unučadi. Samo napred. Super mi je što tako razmišljate i nekako stičem utisak da svi ljudi koji se javljaju u ovu emisiju, to je baš ta publika koju mi želimo, kako bih rekla. Da, ostanite u svojoj slobodi i sa takvom radošću u glasu, to je ono što ja vama želim. O ovome smo, Dragana, baš pričali, zapravo to je to kada se ljudi dogovore zbog... Loše socijalno okruženje, da. Znači, loše socijalno okruženje u kome su oni odrasli, jednostavno dovede do toga da oni donesu odluku da ne žele decu zbog onoga što su oni preživjeli sa svojim roditeljima. Da. Gotovo, bilo je natpisa u medijima, naravno, da prosto se prate uvek tvoje priče i odlasci na vantelesnu oplodnju, i sad jedan naslov je bio: Goca završava sa... Da, da. Uf. Međutim, ne. Znaš šta, ja evo sad sam bila na još jednoj televiziji pre nego što sam stigla ovde i rekla sam, stvarno ima puno javnih ličnosti koje se takođe su rodili decu iz vantelesne oplodnje, a da se to uopšte ne zna. Imaju neki svoje razloge zašto to kriju. Ima mnogo drugih ljudi koji takođe imaju probleme sa začećem i onda ajde malo da ja više prestanem da pričam o tome i da se posvetim samo tome da na svom miru. Jer to nije, vidi, nije meni lako kada mi neko postavi to pitanje. Znači, ljudi misle da to što sam ja tako otvorena, što o tome otvoreno pričam, da to je ono ništa meni, da to samo tako, trt mrt, ono kao prošlo, trla baba lan. To je moj način da se ja izborim sa tim. Lakše mi je... Lakše mi je da kažem nego da to držim u sebi, znaš. Jer sve dok ti to držiš u sebi, to je jezivo, jeziv je taj osjećaj, znaš. Ali nije nužno i pametnost možda da ja stalno o tome, kao ovi švabu tralala, jedini razlog što ja o tome pričam je upravo taj što jedan ogroman broj ljudi ima osjećaj krivice, ima grižu savesti, da li što ne može da ostane, mislim da li iz zdravstvenih razloga. Ako ljudi izaberu da zbog bilo čega ne žele da imaju decu, to je legitimno njihova odluka. Siđite im s vrata, familijo, okolino, prijatelji, siđite im s vrata i nemojte ih pitati, a zašto? A što vi ne želite decu? Šta te briga? Znači, postoje granice jednog lepog vaspitanja gde ne pitaš za koga si glasao, ne pitaš kolika ti je plata, ne pitaš da li imaš decu, mislim, možeš pitaš da li imaš decu, a zašto nemaš? To je tvoja privatna stvar. U našoj sredini zaista postoji taj neki, kako bih rekla, kliše da si jedino uspešna žena, jedino si ostvarena žena kad si rodila dete. To uopšte ne mora da bude tako. Ima žena koje nemaju decu i potpuno su ostvarene i srećne u svojoj koži. Ima žene koje nemaju decu i vrlo su nesrećne što ne mogu da imaju decu, ali traže način da se ostvare nekim drugim poljima i vole svoje, ono, kako se to zove, bratiće i sestriće i tako dalje.
ima žena koje imaju decu i dalje su nesrećne što uopšte imaju decu, što su nešto izgubile u životu, kako bi ti rekla. Znači, raznih profila ima, da bi mi sad to tako sve stavljali u neke fioke jednostavne, tih fiočica ima na milione. Evo, sve ovo o čemu si ti pričala, Dragane, ja smo zapravo sa tim uveli i evo, sad, Goca je iskoristila isto to ovde kod nas, a vi ste rekli u jednom trenutku ne samo kod nas, kada govorimo o toj vrsti pritiska porodice, prijatelja i ti hiljadu zašto, hiljadu zato, setila sam se sa te knjige s kojim smo odrasli. Jeste, znači u drugim zemljama je to, naglašeno samo bi rekla, složila bi se sa Gocom ovo što je rekla, da deca nisu garant da će taj kvalitet odnosa partnera biti dobar. Znači, to mora da bude... Znači, partneri mogu i da imaju loš odnos ako imaju decu, a mogu da imaju odličan odnos, a da nemaju decu. Znači, deca nisu garant kvaliteta odnosa partnera. To mora prvo da se shvati. Meni se čak čini, pošto poznajem neke parove koji su, boga mi sad, imaju po 70 godina i nemaju decu, mislim, prosto se tako sudbinski desilo, i koji se nekako su toliko vezani jedni druge, možda i više nego parovi koji imaju decu, zato što se usmere svoju pažnju potpuno jedno na drugo, trude se jedno drugom da budu dobri, što duže... To ne govorim o tome da parovi ne treba da imaju decu. Mislim, hoću da kažem samo... Daješ primer, jasno. Dajem primer da postoje, da prosto, to je verovatno i ta psihološka neka, znaš, mi često kada dobijemo decu u nekom trenutku života, eto, neka bude 30. godina, i sad tu kreće haos, jedan vrtlog u kome ti gledaš kako da se snađeš, kako da pokupiš sve krajeve svog života, da staviš dete na sisu, da skuvaš ručak, da nešto malo usisaš, da imaš i neki odnos sa mužem, kao da popričat i tako dalje. I to je zaista vrlo, vrlo onako turbulentno. Deca napune 15-16 godina i u fazonu su, ja idem sada sama na more. Mislim, ja sam doživjela sad već to da mi će kaže, ja od sledećeg godina idem sama na more. Ja sam u fazonu... To ću sad. I u tom vrtlogu, ako vi ne uspete da zadržite odnos sa svojim bračnim partnerom, nego se usmerite isključivo i samo na decu, deca odu na fakultete da žive s dečkom, odu sami na more i vi sedite ovako pored nekog lika kog uopšte ne poznajete, nemate ništa zajedničko s njim. Parovi koji nemaju decu, nemaju tu vrstu vrtloga, imaju neku vrstu boli, verovatno, ako su se trudili da dobiju decu. Na kraju, kada dignu ruke, onda se usmere jedno na drugo. Najčešće. I ti brakovi zaista dugo opstaju i vrlo su stabilni i puni su ljubavi, bar oni koje sam ja videla. Da, kada dignu ruke, ovo što Goca kaže, je li mora o tome otvoreno da se razgovara? Prosto, mislim, uvek treba otvoreno da se razgovara, ali nije slučaj. Tako, o tom osjećanju, kao je, sad je došao trenutak, dižemo ruke od ove priče i nekako krećemo da bivamo fokusirani jedno na drugo ili prosto pravimo drugu vrstu planova. Pa ovako, kada dođe do tog momenta, znači ako su oni odlučili da ne žele decu, to je okej. Oni nastavljaju, oni će svoj život sprovoditi onako kako žele i da organizuju. Biće verovatno upućeni više na sebe, graditi svoj odnos na karijeru, na hobije, na neke druge stvari. Ali ako se desi da iz nekih razloga ne mogu da imaju decu, onda dolazi taj njihov odnos i na neku probu. E sada, dolazi do toga da taj odnos između partnera ojača i da su oni stvarno jedna bezrezervna podrška jednom drugom i da ostaju zajedno i njihov život se nastavlja dalje. E sada, da li će oni biti fokusirani na karijeru, zatim da li će pomagati nekim svojim bližnjima ili neki humanitarni rad, oni će biti oni tvorci svog vremena. A dogodi se i da odu tom konstatacijom da ne mogu da imaju decu, da svako ode na svoj stran. Može, ima različitih slučajeva, barem sam viđala kroz praksu. Naprimer, i bitno je navesti u skorim istraživanjima da kad je u pitanju, kad treba da dođe do toga da se planira potomstvo, u podjednakom procentu skoro imaju problem i muškarci i žene. Znači, nije samo u pitanju kao što se nekad mislo da je žena. Sada vi imate problem da, na primjer, partner odbija da ide kod lekara da vidi šta je problem, a žena ide i sve je u redu. Onda imate problem da partner nekad insistira da ne želi decu, žena pristane na to, u jednom momentu njemu klikne da on to želi, on ostaje svoju partnerku pa odlazi sa drugom. Znači, toliko ima različitih situacija, ništa nije crno-belo,
nažalost, sve i može i ne može, ali dešava se i to da se jednostavno raziđu, ali i da ostaju. Treba shvatiti da ako dođu do saznanja, da ne mogu iz nekih razloga da imaju decu, da to nije katastrofa, da oni svoj život nastave onako kako mogu, najbolje što mogu, da se preusmere na druge neke, znači njihov fokus se menja na neke druge stvari i nastavljaju život. Znači, ali su oni probali da imaju na umu sve ono što je bilo do njih da su probali. I kako se tim povodom osjećaš, to sve što smo ono kao mogli, to smo i uradili i sad furamo dalje. Pa znaš šta, ja ceo se slušam, gospođu, mnogo je važno da parovi budu spremni na svakakve ishode u životu. Često i žene i muškarci misle da nešto za ceo život. Mislim, ništa nije za ceo život, osim života. Tako je. Tako da, ono što je mnogo važno, to je da budete spremni da kao par sednete i se dogovorite. Ja sam morala budem spremna da kao žena koja je 14 godina starija od svog partnera, da budem spremna da će on jednog dana moći da kaže, slušaj, ja ipak sada mislim, imam baš strašnu želju da imam dete, ti si već prešla neku granicu starosti kada prosto ne ide fiziološki, ne možeš ni da, ne možeš da ostaneš, ne možeš da rodiš. Ja nemam pravo tog čoveka da zadržavam pored sebe. Jel me razumeš o čemu pričam? Odlično te razumem, da. Znači, zaista, ja ga ne zadržavam ni sada. Mi nemamo odnos koji je uzročno posledičan. Mi niko tu nikoga ne ucenjuje. Znači, samo nemojte ucenjivati jedni drugi u tim. I ne postavljajte uslove. Zato što se ljudske navike, želje menjaju. Kao što može muškarac da odluči da ima decu, tako može i žena da se uda za muškarca koji ne želi decu u jednom trenutku. Ili sve vreme se nada da će on ipak da se popišmani i da će nekim čudom... Pa jeste, mi smo sklone tome. Što ima? Mislim, mi smo sklone tome da... Kad ga ja okrenem ovako na roštilju tri puta, on će... Ne očekujte takve stvari. Čuda su vrlo retka. Ja ne znam, mislim, kako se planira porodica. Meni se prvo dete desilo slučajno. Nisam ošte planirala. I neka, hvala Bogu, neki živi zdrava. A ovo, evo, planiram 10 godina i ne dešava se. Kako da vam kažem, nema planova. Ako vam se desi trudnoće i želite to dete, drugi partner ne želi, dajte mu slobodu da ide i rodite sebi dete. Rodite detetu u ovom svetu, rodite svom detetu svoje, kako bi rekla. Klonite mu život. Da, život. Nekako, čini mi se, skloni smo upravo tome da nešto mi pravimo sad neke, znaš, tabele, pa sad kao tu smo. To je bezevo, mislim, kaže gospođa, raznih slučajeva ima i pripremite se na razne ishode. To je mnogo važno u životu. Za sve, ne samo za ovo pitanje. Bravo. Bravo, Goco. Poentirala si. Imamo nekoga na vezi. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li se čujemo? Odlično. Kažite, slušamo vas. Evo, javio sam se ovoga, može li ostati brak bez dece? Dobro. To je tema, tako? Jeste, jel može? Može, ali ja da privršam taj slučaj. Dobro. Koliko ste dugo... Ja imam 70 godina, 71 godinu moja gospođa ima 57 godina. Dobro. 36, 37 godina smo u braku. Divno. Pokušavali smo prirodnim putem, samo nije tada bilo veštački koji sada, pa nismo, evo, 4-5 godina smo pokušavali, pa nismo mogli to dobiti, ali smo se ostali zajedno i mogu samo da objasnim neke stvari, da tu da bi ostao jedan brat, tu mora puno razumevanja da bude. Puno to da se prihvati ono što ne može, što nema od Boga, da može da obstane. Jel opstala, da, jel opstala uz puno ljubavi? Mislim, volite se i dalje. Mi smo već u godinima, 71 godina imam, pa nema 57, mi se poštujemo. Da li ljubav postoji? Pa postoji, svi smo zajedno, jel? Tako je. Tako je. Ali, kaže, može brak da ostane, da bi ostala brak. Deca toliko su bitna, vrlo su bitna deca, ali usudno, ja znam puno ljudi koji imaju decu, pa su razvedeni posle par godina, ili posle 10, ili posle 20 godina se razvedeni. Tako je. Tako je. Tu u braku mora imati samo razumevanje, tolerancija.
Sve ste nam lepo rekli. Da, sve ste nam lepo rekli i divnu poruku poslali i hvala vam što... To je jedina opcija koja može da opstane. Znači, podala se sada sa vremeno vreme, koliko ja mogu da vidim, jedan drugog ne trpe, netrpljivost je vrlo velika, pa čak mogu da bude slobodno da kažem i mržnja. E, to nije već dobro. I puno ima mladih ljudi koji su neoženjeni. Da, prolongira se malo to. Da, nespremni još uvek za zajednicu i za sve one odgovornosti koje zajednica nosi. Ali pazite, nije to su oni u 29 godina. Nego 30, 35... Znam, znam sve. Ali dobro, vi ste nam dali dobar primjer. Hvala vam, poljubite suprugu. I ne znam sad kao, veruju ljubav. Znaš da kao, ispod ovog ide ta numera. Divni su ovi primjeri, zaista. I nekako su svi pozitivni. Kažem ja, da, ima puno ljudi koji nemaju dece. Ali nekako, znaš, stvarno na kraju ništa deca neće da ulepšaju, neće da spasu, mogu samo da budu jedna sjajna nadogradnja na nešto što je već kvalitetno. Naprotiv, ako imate nekvalitetan odnos sa svojim partnerom, dečkom, čime god, deca i prisustvo dece u životu samo pogorša taj odnos zato što deca traže punu koncentraciju, pažnju, finansijsku potporu. Vi morate i emotivno da budete spremni, da ste involvirani, da im se poklonite na sve moguće načine. I u tom smislu, ako nemate partnera koji je tu stvarno stabilan, onda zapravo prisustvo dece, znaš, kad se dete razboli, ja nikad nisam bila nervoznija kad mi se dete razboli, i onda to sve eksplodira u tim situacijama kada deca nešto nije onda Raša bude tu miran i bude sve okej. Kako više dece utiče zapravo na odnos u braku? Da li su deca garant dobre veze? Evo, god se otvorila već tu temu, ali Danica upravo ima sagovornicu koja ima petoro dece. Danice, upravo tako, Ivone, moja današnja sagovornica Marija Spasić ima čak petoro dece i to razlika između njih je od nulte, jel tako, godina, odnosno najmlađe dete ima 8 meseci, dok najstarije ima 18 godina. Marija, dobar dan. Dobar dan, poštovane vama i vašim gledalcima. Marija, prvu stvar koju želim da vas pitam, evo, ako se ovako vi šetate sa svojim mužem, kao nas dve sada u ovom trenutku, da li se šetate ovako lagano ili vas deca u tome ometaju i morate da trčite za njima? Pa i da lagano i da trčimo, sve zavisi kako, ko je, na koju stranu ide. U principu snalazimo se. Da li imate vremena jedan za drugog? Da li imate vremena za lagane šetnje i kafe? Pa imamo. Može se reći da uz dobru organizaciju imamo. I stižete sve? Stižemo. Mora da se stigne. Kad se dobro organizujemo, sve može. Takođe, ono što sam želela da vas pitam jeste to petoro dece, dakle, ne dolazi, nisu sva iz istog braka. Prvo brak imam sina 18 godina, iz drugog braka imam dve ćerke i sina, i iz trećeg braka imam sina 8 meseci. Kako deca onda utiču na brak? Šta možete da nam kažete? Pa mogu da utiču i ne moraju. Sve zavisi kako i do vaspitanja. Znači, vaspitala sam ih u tom duhu da mora da poštuju jedni drugi, da mora nas da poštuju. Sve to posle ide svoje. Najstarije, svako uče svoje u stvari. A da li su deca garant dobrog braka? Pa jesu. Jesu. Jesu, mogu da budu i kad sa partnerom sve je okej, onda bude i sa decom. Znači, od samo vaspitanja pa do eto, dok ne postanu ljudi, sve to može da se... Vi, vaš sadašnji muž, odgajate zajedno petoro dece. I šta su za vas tačno deca u braku, odnosno kako deca pomažu da vaš brak bude bolji? Pa tim njihovim ponašanjem, to njihovo vaspitanje i u stvari jeste ključ svega toga. Jer nas dvoje kad se organizujemo i kad imamo nešto, da im nešto kažemo, gledamo da ih iskupimo sve i da tu ne bude ni batina, ni nešto što... Naravno, nije. Ali za vas dvoje, kako je, da li ste se nekako, da li vam je bolje zato što imate više dece? Vaš odnos, vaša ljubav, jel stižete da razmišljate o tome? Pa jeste, jeste bolje, u svakom slučaju je bolje zato što nas deca ispunjavaju, jer kad nama deca ispune dan, mi onda smo nas dvoje srećni, zadovoljni, odemo da legnemo i, kažemo, sad smo postigli nešto danas. Znači, nije to ništa strano ili nije ništa strašno kad kažeš imaš petoro deca, pa ne stižeš ništa, stižeš sve, uz dobru organizaciju se sve stigne.
Hvala vam mnogo na ovom vremenu izdvojenom za našu emisiju Mi danas. Ivon, kao što smo čuli, sve može da se stigne uz dobru organizaciju, čak i petoro dece. Da, dobra i lepa priča i poruka. Hvala ti, Danice, i tebi i sagovornici. Mislim, divno je sad tih pet mališana rasti. Čujemo da je i beba novo pristigla. Veliki pozdrav za vas. Ostalo mi je malo vremena i evo sad također opet nešto u medijima smo čitali, pa smo to tumačili. Upravo tvoj kolega je u pitanju. Nekako smo mislili duga veza i odjedan put hop, mlađa devojka i zapravo beba se dogodila. Zapravo stiče se utisak da bivša supruga nije imala tu mogućnost. E sad, jel postoji generalno taj strah od napuštanja kada se spozna to da jedan ili drugi partner nisu mogućnosti da imaju decu? Da, da, postoji. Postoji. To sam već spomenula, da, kada oni dođu do tog saznanja, znači to već sad utiče na njihov odnos, kako će dalje znači imati odnos, njihovo funkcionisanje i u socijalnom okruženju, znači porodičnom okruženju, seksualno funkcionisanje takođe, i ostaje to preispitivanje njihove budućnosti, stavova i njihove veze. E sad, šta će se desiti? To se stvarno nikad ne zna. Evo, imali smo primjere da neki ljudi ostanu zajedno, ali ima i to da se prosto partneri raziđu, ali ono što smatram da je bitno, da komunikacija treba biti otvorena, reći pravi razlog i da neko ne ostane kad dolazi do razilaženja sa nekim velikim osjećanjem krivice. Da. Prvo ne znam o kome pričaš, moraš postaviti da kad budu reklame da mi kažeš, jer ja ne čitam novine, ne znam o kome se radi, ali u svakom slučaju, znaš šta, shit happens, kako bi ti rekla, to je život, to je ono što sam malo pre rekla, spremi se na bilo koji ishod u životu. To što ne možeš da imaš decu, neko će jedva dočekati da te voli i da ono, da bude s tobom do kraja života. U stvari, mislim da je za takve žene možda zapravo najbolji izbor u muškarac koji već ima decu iz prvog braka. Iskreno, ja sam praktična. Jer je teško je, znaš, teško je jednom partneru koji može da pravi decu. Znači, ako se ne dogovore oboje da neće decu, to boli nas, ne interesuje nas to u životu. Ako jedan partner može da ima decu, a drugi ne može. To je jako, jako teško i vrlo je osetljivo. I zato, kažem, morate u tim situacijama biti spremeni na sve moguće ishode. Ja ne znam šta je tu napuštanje. Napustio te zato što je dobio dete sa drugom ženom. Mislim, hello, to bi se desilo, znači to je moralo da se desi. Možda će se pojaviti muškarac u tom životu koji će zaista, evo, imati možda decu ili neće imati, ne može ni onda ima decu i strašno ćete vole i navolit ćete najviše na svetu. Prosto mislim da tu nema mesta nekom velikom zameranju. Jer ta prirodna reprodukcija je naš, mislim, smisao našeg života je da se reproduciramo i da ostavljamo svoj genetski materijal. To tako nam je Bog dao, jel? Zato i smo reproduktivni. To ne možeš da zaustaviš. Kad se desi, pomiri se s tim i samo idi dalje. I nema straha. Život u strahu od bilo čega je gori od smrti, zaista. Upravo tako, da, kada govorimo o tom osjećanju straha. Imamo još nekoga za kraj ko hoće nešto da nam kaže, pita, podeli sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Znate šta sam htjela da vam kažem? Ja imam toliko iskustva sa osobama koje nisu imale dece, pa sam im pomogla na neki način. A da vam kažem, ja ne verujem u nikakve, da kažem, vradbine ili ono sve. Važno je psiha. Važno je želeti to, ali ne previše. Ja Gosu Tržan obožavam i kao ženu, i kao glumicu, i kao pevačicu i sve. I znam da ima veliku želju. To je prevelika želja. Želela bi na neki način da ju pomognem. Da ode negde na odmor. Da se opusti. Da ne razmi, ako može. Ali ona je temperamentna. U njoj to živi, treperi. Ona mora da pusti svoj mozak, što bi se rekao. Jer imam iskustva sa mojom koleginicom koja je bila obrazovana, koja je otišla na odmor, kaže idem dok još nije bila telesna oplodnja, pa ću posle kad se vratim da vidim šta ću i kako ću. Ona je tamo ostala trudna. More je učinilo sve i dalo benefit. Veliko hvala. Joj, Dragi, koliko sam mora bila za 11 godine i ništa mi nije pomogla. Hvala vam veliko što ste bili tu sa nama, televizija, ograničavajući faktor vremena, šta da radimo, ali evo, jesi bila inspirativna svim gledalcima i imali su potrebu
potrebu da ti daju i savjet. Znači, more to... Znaš šta, to svaki put kad izađe u medijima, ja dobijem 3000 poruka raznoraznih. Hvala vam svima, ali postoje stvari o kojima ja ne govorim u medijima, jer su naprosto medicinski problemi i smatram da nije pristojno i da nije normalno. Tako da nemojte misliti da nisam bila u svim manastirima, da nisam popila sve što sam mogla popiti, da nisam bila na odmorima, da nisam bila gde god je trebalo da budem. Znam za sve klinike, ne morate da mi šaljete linkove. Čula sam za sve. Naprosto da će Bog ili neće, to ćemo vidjeti. Ljubim vas, veliko hvala što ste bile tu i zaista izazvali veliko interesovanje ovom temom na jedan lep način, o ovome može da se govori. Ostanite sa nama u nastavku, donosimo priču za ljubitelje pozorišta i muzike. Italijanska zvezda klasične muzike, pijaniskinja Cristiana Pegaro, dolazi 21. aprila u Beograd, gde će u pratnji orkestra, opere i teatra Madlenijanum održati, naravno, koncert. I evo, to je samo jedan od povoda zašto je sa nama ovog popodneva Andreja Rackov, generalni direktor opere i baleta teatra Madlenijanum, koji će nam, naravno, preneti svoje utiske. Pretpostavljam da ste već imali priliku da je čujete. Dobar dan i hvala vam što ste emisiji mi danas. Dobar dan, hvala na pozivu. Da, čuli smo se online, što se kaže. Dobro. To je sad vrlo moderno, ali jedva čekamo da je vidimo i uživo, naravno, i sa njenim kolegom, dirigentom, takođe iz Italije. Fantazija Italijana je zapravo smišljena upravo to, dvoje umetnika. Da, i New York Times onako piše ludilo o njoj, to je kao jedan od najprestižnijih evropskih. Poprilično velika zvezda, da, koja će, eto, sa svojim italijanskim kolegom izvesti, naravno, italijanske autore, ali to su onako i operske arije i operske uvertire koje su urađene u aranžmanima zapravo za orkestar i klavir. Autori aranžmana su upravo njih dvoje. Šta je vama izazov, evo sada kada pričujemo, to je samo jedan od koncerata u čitavoj sezoni, a nekako nižu se zaista i božanstvene opere i divne postavke i spremamo se posle tih veselih udovica ponovo da vidimo na sceni jednu divnu energiju koju će nam doneti gospodin Bošković iz Hrvatske i jedno čekam da dođe jer on to napravi ovde Roberti u studiju, ali zaista jednom dinamikom se stvari odvijaju upravo kada je ovaj umetnički izraz u pitanju, koji nije ni malo lak prosto pridobiti publiku, toga ste i sami svesni da se tu različiti izazovi otvaraju za vas. Pa znači, da, ove dve godine su baš bile onako tavorenje, mislim, ne samo naravno u pozorištima, nego generalno svuda, ali pozorišta su baš onako osetila udar svega ovoga. Kao da nam nije bila dovoljna pandemija, pa evo sad i rat, naravno, pa sve što nam se dešava usput. Tako da mislim da su ljudi baš i željni tih malo, neću da kažem lakših žanrova, ali malo tako optimističnih. Relaksiranih, da. Tako. Mi smo imali svojevremeno Veselu Dovicu koja je imala svoju premijeru tik pred prvi onaj lockdown. Da. I drago mi je što je ona ta predstava uspela čak i za ovo vreme zatvaranja polovine publike i tako dalje, uspela je da nastavi svoj život. Naravno, sada će valjda u punom jeku i u punoj snazi ponovo se pojaviti. A Parijski život, Offenbachov, će biti nova opereta koju sada radimo, pošto sad znamo kako treba uraditi, znamo što je ključ kod publike, kako treba predstaviti operetu koja, da, nije bila ovde ni dovoljno zastupljena, prosto ljudi su nekako zazirali od tog žanra. Nisu znali da li je to opera, da li je musical. Ima puno ljudi koji recimo misle da je opereta opera samo mala. A mala? Da, dobro. Ali nije, to je upravo opereta. Velika i velika izazov za umetnike zato što operski pevači igraju, igrači pevaju. Tako i... je, ogroman je izazov i ono što je bitno je da je zapravo musical kao žanr upravo potekao iz operete. I to je ono što je najbitnije i zato mi predstavljamo i ovu sljedeću operetu zapravo u formi nekog musicala, naravno sa potpuno osveženim tekstovima, sa dorađenim, dopisanim, osavremenjenim, koliko toliko je to moguće. I evo sada već od 12. maja krećemo u proces audicija gde već imamo, evo za koliko, za 5 dana od koliko smo objavili audicije, imamo preko 80 već prijavljenih, tako da očekujemo preko 200. Užasno mi je uzbudljivo, kad kažete audicija, to je bilo u jednom trenutku malo nezaboravljena kategorija u našim pozorištima, pa smo nekako i mi malo novinari koji smo se bavili kulturom insistirali, pa čekajte, ima toliko talentovanih ljudi koje možda otkrijete baš taj dan, tako da se to bukvalno vratilo kao jedna vrsta pravila i koja vlada i u Madlenijanu. Se dogodilo to da zaista u nekoj audiciji
se pojavi neko kao, gde ste vi bili do sada? Kako ne? Pa evo, upravo Veselu Udovicu, to je bila recimo poslednja muzička audicija koju smo pravili, nam je otkrila toliko novih talenata, toliko ljudi koji, ajde pored toga što imaju talenta, ali imaju želje da rade. To je ono što je malo možda u tom nekom glumačko pevačkom miljeu ljudi u Srbiji, malo je to... Malo su relaksirani, prosto čekaju svoje uloge i znaju da će sigurno dobiti. Upravo to. Pogotovo što mi nemamo suviše teatara koji se uopšte bave muzičkim žanrom. To su sve ukupno 4 teatra u celoj Srbiji, od toga su 3 u Beogradu. Tako da su se nekako onako malo uljuljkali. Onda je to drugačije kada se ti pojaviš pred nekom komisijom koja se sastoji od dirigente, od reditelja, od upravnika i tako dalje. Pa staneš sam bez ikakve orkestarske pratnje ili bez svojih saboraca sa scene i onda ajde da te vidimo, jedan na jedan, to je to. Ali sjajno, svaki put se pojave neki novi talent i ja sam siguran da ćemo i sad upravo za ovaj novi projekat sigurno naći nekoga novo u koga ćemo napraviti novo možda budućom zvezdom. Kada govorimo o gospodinu Boškoviću koji će zapravo postavljati i ovaj komad, to je neka neverovatna sinergija, stičem utisak, koja se dogodila između njega i Madlenijanuma. Da, između njega i Madlenijanuma, ali moram priznati između njega i mene lično, pošto... Nekako i mene, otvoro me fascinirao, moram priznati. On je sjajan. Taj njegov način rada koji je toliko isplaniran, striktan, a opet s druge strane... Kao čini vam se da je sa nekom lakoćom. Da, i to se dešava na kraju sa lakoćom, jer on zna šta želi, zna kako to želi da se pojavi na sceni, a mi smo tu kao kuća da mu damo apsolutno svaku podršku. Mislim, da nije tako, ne bi ovo bio čak 4. projekat koji će on raditi od nas od 2009. I zapravo to su hit projekti, to je ono, zapravo svi komadi njegovi se tražiti se karta više i oni traju. A on je između ostalog, izvinjam se, on je između ostalog i jedini reditelj koji je kod nas uspeo da uradi u sredu onog lockdowna 2021. ili tako prošle godine. Uspeo da postavi, to jest uspeli smo da postavimo musical posljednjih 5 godina koji je došao praktično sa Broadwaya ovde kod nas prvi put. U celom onom ludilu zaražavanja bolesnih, otkazivanja i tako dalje. I to je praktično bila jedina muzička produkcija u Beogradu koja je izašla u tom periodu. To je ta luda njegova energija, stavno vam kažemo, i vaša spremnost da to prihvatite. Otvara se sad tu mnogo tema, stavit ćemo samo zarez, jer bih voljela sledeći put kad se vidimo da pričamo i o publici, i o mladoj publici koja definitivno posećuje Madlenijanum, što je jako značajno kada govorimo o ovom umetničkom pravcu i nije lako, ali da se vratimo i da podsjetimo gledalce, ima li uopšte karat uopšte za izvođenje ove divne mlade žene, pijaniskinje na sceni? Ima još nešto, ima na blagajnama karata. To smo onako postavili namenski da bude pred Uskrs, jer se nadamo da ljudi su još uvek tu, s obzirom da je već sutradan Veliki petak. A i ono što je isto jako bitno reći ljudima da na vreme isto nabave karte, to je za 6. maj. Možda je to malo suviše napred, ali 6. maja da nam dolazi konačno Toska iz opere Temišvara. To je gostovanje koje smo, nažalost, već 2 puta morali da otkazujemo od decembra. I u naslovnoj ulozi Željko Lučić, koji je ovu sezonu zapravo i otvorio svojim koncertom upravo u Madlenijanumu. Tako da to će biti jedan onako isto popriličan spektakl na sceni. Joj, ja dočekam sve to da vidim. I ja. Veliko hvala što ste bili ovog popodneva i što smo na ovaj način obojili, evo, sam završetak emisije. Došli smo do kraja, zajednički sa vama. Bili ste aktivni i to mi je drago. I vidimo se ponovo sutra sa novim temama koje nekako i život znači i našu svakodnevicu. Ostanite u Sky 1, doviđenje, svako dobro.